Vatrogasno spasilačka jedinica u Petrovcu na Mlavi u petak 29. septembra dobila je vozilo za gašenje šumskih požara i požara na otvorenom. Ovo specijalno vozilo donacija opštine Petrovac na Mlavi. Primopredaji su prisustvovali predsednik opštine Petrovac na Mlavi Duško Nedinić, narodni poslanik u Skupštini Srbije Miletić Mihajlović, pomoćnik predsednika opštine Saša Živojinović i predstavnici uprave vatrogasno spasilačke jedinice. Sve prisutne pozdravio je Goran Đorđević, načelnik odeljenja za vanredne situacije Braničevskog okruga. Danas smo se ovde sakupili jednim lepim povodom da stavimo u funkciju jedno vozilo koje smo dobili iz Ministarstva odbrane, gde je sektor za vanredne situacije nama pomogao da dobijemo ovo vozilo i opštini Petrovac na Mlavi koja je pomogla da se to vozilo nadogradi i da možemo da ga stavimo u funkciju. To je jedno vozilo koje je namenjeno za gašenje požara na otvorenom prostoru. Takvo vozilo nismo imali na ovoj teritoriji i u svakom slučaju bit će jedna velika pomoć u zaštiti imovine i ljudi na ovom području. Prisutnima su se obratili predsednik opštine Duško Nedinić, narodni poslanik Miletić Mihajlović, kao i predstavnik firme Gasop Dejan Radenković. Zadatak opštine da brine o našim građanima. Ovo vozilo, koliko sam ja razumeo, predstavlja jednu novinu koja će apsolutno poboljšati bezbednost pre svega naših sela. Dok ovog vozila nije bilo, mnogo je teže dopreti do požara i do vanrednih situacija za koje je ono namenjeno. Naš je zadatak da brinemo o tome i u vremenima koja dolaze sigurno ćemo zajednički posebno učiniti sve da pomognemo i vatrogasnoj jedinici i stanici i policijskoj stanici i svim onim činiocima i subjektima koji brinu o bezbednosti naših građana. To je ono što je naša dužnost i čast mi je zadovoljstvo što smo ovde sada svi zajedno i što predstavljamo nešto što će predstavljati dobar impuls za sve građane naše opštine. Opština dobro sarađuje i na ovom polju sa vama i da je to bio slučaj ranije, ali ja to nastavljam se u tom duhu i to je jedan dobar primer brige, znači lokalne samouprave za onim što je potreba naših građana. Naravno, iskoristio bih priliku da se zahvalim i Predragu Mariću za prethodno vozilo koje je stiglo iz Velsa i koje je opet takođe uz pomoć opštine adaptirano i nadam se da će ta relacija dobre saradnje između ove jedinice, odnosno sektora za vanredne situacije u Požarevcu i svih struktura naše opštine da se nastavi i to naravno da je najbolji kurs za ono što je sušta potreba naših građana. Kompanija Gasop koja je na neki način tako izvršila, ne na neki način izvršila reparaciju ovog vozila, ponosna što je deo ovakvog jednog projekta gde zaista dolazi do izražaja ono što je svakako bitno, a to je ta saradnja između Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno sektora za vanredne situacije i lokalne samouprave. Oni su jednostavno prepoznali da je zajednički imenitelj naravno građanin i materijalna dobra koje se štite od požara, je tako, i kao rezultat toga smo eto mi dobili kao zadatak da izvršimo ovu reparaciju ovog vozila i stavimo ga u funkciju. Hvala Bogu da to postoji, srećan sam da u Srbiji postoje ovakve lokalne samouprave koje brinu o građanima kao što to sad ovog puta. Neko ko je isto također jako zaslužan što je ovo vozilo došlo u Petrovac, gospodin Vlada Plemić iz uprave za vatrogasnu spasilačku jedinicu sektora za vanredne situacije. Samo reći hvala, mislim da ste posebna lokalna samouprava koja je prepoznala ovakav problem. Želim da se zahvalim vama sve prečice, narodnom poslaniku i svima vama, sigurno koji ste dali udjela da
dođe u ovakvu situaciju, se sastajemo svaki tri godine skoro da nešto delimo u ovakvu činjenicu. Meni je manje godine, meni je čas kad se setim šta je bilo pre 7 godina, gde smo bili i šta smo sada uradili, ja mislim da je jedan veliki korak. I ponosan sam što sam često sa vama i što ste mi prijatelji. I želim da i dalje što bolje sarađujete i da stvorim što bolje uslove kako ovim mojim kolegama da se prijatno osjećaju u ovoj njihovoj kući, to jest i vašoj, i da građani budu što bezbedniji. Jer što oni imaju bolje uslove, budite sigurni da će građani biti što bezbedniji. Hvala vam na svemu i nadam se da ćemo se vidjeti i sljedeće godine s nekom drugom donacijom. Hvala. Ovako, mi smo evo sad uspeli da dobijemo jedno vatrogasno vozilo specijalnih namena, znači namene za gašenje požara na otvorenom prostoru. Do sad nismo imali takvo vozilo na ovoj teritoriji, a ova teritorija je poznata po tome da ima jako veliki broj požara na otvorenom prostoru. Uz pomoć i ministarstva i lokalne samouprave uspeli smo da to vozilo nadgradimo, da ugradimo opremu za gašenje takvih požara i to vozilo imaće veliku primenu i na ovoj teritoriji, a i na teritoriji Braničevskog okruga. Dobro, mi se trudimo kao lokalna samouprava da imamo prijatelje kako u sektoru za vanredne situacije, tako i u Ministarstvu unutrašnjih poslova, tako i svuda gde je potrebno, a da bi došlo do nekog interesa građana opštine Petrovac na Mlavi. Ono što je bitno da se mi trudimo da budemo korektni i mislim da smo nekim potezima svojim zaslužili da danas naša opština, odnosno naša vatrogasna jedinica posjeduje vozilo koje ne posjeduje niko u Braničevskom okrugu. Ovo je samo podstrek da radimo jače i brže i mi moramo u narednom periodu godinama koje dolaze da rešimo i samu infrastrukturu vatrogasne jedinice, jer nažalost ovde se nalazimo pod zakupom, to je problem koji smo prepoznali. Nažalost, nemamo trenutno našeg zemljišta, ali siguran sam da ćemo već sledeće godine moći da dođemo do nekog kvalitetnog opštinskog zemljišta, gde bi u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, sektorom za vanredne situacije i svih drugih relevantnih činioca, uspeli da probamo da napravimo zgradu koja će biti reprezentativna i kakvu zgradu naši vatrogasci zaslužuju. Znate, danas sa ovim vozilom ja spavam malo mirnije. Zašto? Zato što smo mi posjedovali vozila koja su za gašenje požara u gradu i u selima na određenim prilazima i manje opasnim situacijama. Danas ovo vozilo, koliko sam ja razumeo, može na teritoriji čitave opštine da bude, da čuva bezbednost naših građana, što kaže gospodin koji je malo pre pričao, daj Bože da se što manje upotrebljava, a opet mi smo opština koja gradi dobre odnose danas sa svim opštinama u okruženju koje su pod ingerencijom gospodina kao načelnika, tako da to vozilo može da služi i u pomoć drugim opštinama kako to nadležne službe procene. Dakle, ja sam jako zadovoljan, vidite, juče smo imali jedan praznik u opštini Petrovac na Mlavi, juče je reprezentacija Srbije igrala kvalifikacionu utakmicu, znači zvaničnu utakmicu u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Danas imamo jedan takođe praznik proslava ovog vozila i potrebno je, naša opština ide brzo, ide jače, ide dobro, moramo da idemo još bolje, optimizam mora da postoji kod svih građana i kad imamo optimizma i kad zajednički radimo i kad se poštujemo i kad poštujemo prave vrednosti, rezultati moraju da dođu. Ovo je vozilo koje je korišteno u civilnoj zaštiti Ministarstva odbrane. Mi smo to vozilo dobili iz sektora za vanredne situacije. Opština je pomogla da se to vozilo nadgradi, da dobije ovakav izgled, da dobije cisternu, da dobije opremu za gašenje požara na otvorenom prostoru. Ja se posebno zahvaljujem, znači, lokalnoj samoupravi što je pomogla da to vozilo stavimo u funkciju. Ovo je jedna vatrogasna jedinica koja je bila dosta nepopunjena do pre 2-3 godine. Potrudili smo se zajedno i sa lokalnom samoupravom i sa ministarstvom da sad primimo jedan mladi kadar koji će štiti teritoriju ove opštine i
trudit ćemo se da popunimo tu jedinicu kompletno da bi ona mogla da funkcioniše onako kako treba. Ja bih samo dodao još da pored ovog vatrogasnog vozila mi možemo danas da se pohvalimo i sa ovom opremom koju tu možete da vidite, a to je oprema koja nam je jako nedostajala. Zbog te opreme su neki životi bili izgubljeni i to je sastavni deo zadovoljstva i opet kažem, daj Bože da se to ne koristi, da saobraćajnih nezgoda u našoj opštini bude sve manje. Radimo na tom planu, kao što vidite, pored turističkog značaja otvaranja ove staze Petrovac-Kamenov imaće i bezbednostni značaj, jer će apsolutno umanjiti broj saobraćajnih nezgoda sa smrtnim ishodom, obzirom da je ta deonica koja u Braničarskom okrugu ima najviše saobraćajnih nezgoda sa smrtnim ishodom. Dakle, mi radimo na bezbednosti građana, radimo na infrastrukturi, građani treba da budu optimisti i rezultati će doći. Siguran sam da će građani u godinama koje dolaze biti sve zadovoljniji i zadovoljniji. Šta reći, vidim oduševljenje ovde, vlada, dobili ste novo vozilo koje će moći da pokriva i one terene koji nisu možda najpristupačniji. Ne daj Bože da bude takvih terena, naravno. Da, apsolutno tako. Evo, mi smo dobili, da kažem, vozilo marke TAM 150. To je prevashodno njegova namena je za gašenje požara u šumskim predelima. Takođe, ono može da se koristi kada je zima, u zimskom periodu, kada, da kažem, ne postoji mogućnost ili su otežani uslovi dolaska na lice mesta do nekih udaljenih naselja. A da li može da se koristi, recimo, ne daj Bože, ako zafali ovde u gradu? Može, može, ali evo, ovo vozilo je nama četvrto koje vatrogasna jedinica posjeduje, tako da mi ćemo se truditi da što manje njega koristimo po gradu, da više, znači, ga koristimo tamo gde je i neka njegova prvobitna namena. Sve jedno, ipak je ovim, kako da kažemo, zaokružen taj vozni park što se tiče vatrogasne jedinice. Jeste, tako je. Znači, sada imamo, upotpunili smo, da kažemo, naš vozni park i imali ste priliku da vidite i razvalni alat za tehničke intervencije u saobraćaju koje je vatrogasna jedinica dobila. Je li bilo nekih požara možda u poslednje vreme, je li bilo nekih akcija? U avgustu mesecu je zabeležen, da kažem, veći broj intervencija na otvorenom. Kako ide ovaj hladniji period, u septembru mesecu se taj broj osnovno smanjio. Sada ide sezona, grejna sezona, tako da apelujem na građane da pre nego što krenu sa grejnom sezonom, sa loženjem, da pročiste dimovodne kanale, da provere instalaciju električnu, da ne bi baš došlo do nekih havarija ili ne bože požara. Vozilom za gašenje šumskih požara i požara na otvorenom, vatrogasno-spasilačka jedinica u Petrovcu na Mlavi popunila je svoj vozni park. Ono što je bitno da će vatrogasno-spasilačka jedinica u Petrovcu na Mlavi delovati i na prostoru susednih opština kad god za to bude bilo potrebe.